I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas igramo ponovo Stumble Guys sa Lenom, ali... Ne smemo da dotaknemo žutu boju. Da, ne smemo da dotaknemo žutu boju, jer u žutu boju ne spadaju igrači, kao prvo. I ono kada neko ispada kao na kraju, to ne spada, nego samo u mapi. To spada. Tako da, hajmo da krenemo s ovim izazovom. Evo ga, krećemo u rundu. Koliko vidimo, ovo neće nikad, tako da nećemo se kada krenemo. I evo ga, koja će da bude mapa. I prva mapa će da bude... Ko zna? Može? Šta može? Pa može, ona nema nigde žuta boja. Ovo je brown boja, ovo nije žuto. Da. Ne znam da se uči. Ja se zeznu u ovom blatu. I ovo je... Drvo je naravno što boja. Da, malo smo se zeznuli zato što nemamo mikrofon. Zaboravili smo mikrofon da uključimo. Ali se že da ponesemo, pošto nismo uključiti. Da, zaboravili smo. Da ga nesemo. Možda ne kvalifikujem. Meni neko uklizu kopačku. I kvalifikovao sam se. Ja moguće, ispred cilja sam bio. Da, makar me gledaju. Ništa, i prelazimo u drugu rundu. Ne smiješ da dotakneš žutu boju. Znam. Jao. Dobro, ne smem ovo što je brzo. A kako ćeš da prođeš vuda na kraju? Pa dobro, imaju neki gličevi. Imaju neki gličevi, samo ja ne sam sad ovo da zapušim. Znam. Come on. I kako ćeš? Come on. Pa sad da se zustavi. Viš kako ona i prešla. Ne, dotakao sam i nisam se kvalifikovala. Da, ovo je malo težak izazov, ali ajde. Idemo u sljedeću partiju. I otvaramo ove stvari spinove. Da vidimo šta će da bude i 5 gemova. Može. Da, to ćemo da vrtimo ako padnemo, zato što baš nemamo para za ove ostale. Da. Evo nas. Krenula. Zablokirala mi je. Krenula. Leni malo zablokirala. Uzakla mi je, beži. Evo ga, krećemo u rundu. I krećemo. I pa ništa. I bit će koja će da bude mapa. Pa ništa, moramo njih da pustimo. Da, moramo njih da pustimo. Da. Ne znam da nas gledate, jasno? Da. Ajde. Come on. Na mene ima da bude. Ne, nisam ja. Come on. Ajde. Nisam ja. Ne znam, Lena. Vidjet ćemo kasnije. Evo mene inače da skriču. Vidjet ćemo kasnije. Tamo je. Bravo. Ne, stojim na ljudima. Ne. Propao sam.
Ne smiješ napadati. Kvalifikovao sam se. I sada idemo u drugu rundu. I kreće se. Nemoj fudbal. Ako smo žuti tim, dobro, ja sam plavi. Znači ne smo, dobro, igrači se. Ne vaše, Lena, nećeš dati gol. Dala sam go, Ali ti ne smiješ ja ne smijem da stanemo tamo i ti ne smiješ da staneš na. Da, ne znam. Da li si možda? Mi smo nama dali treći gol. Propala sam kroz mapu. Neka, znači ja ću Ne smijem da pipnem ovaj zid. Ne smiješ. Ništa, ja ću onda biti na golu. Eto. Ma će ovo biti najdosadnija rundi ikad. Ali... Još prazan gol, Alex, ostavljaš. Prazan gol. Ne. Eto on, golman. Ništa, ova runda... Se ne važi. Ne. Važi se. Javit ćemo vam ako pobedimo. Oh no. Ne. Mi smo ovdje izgubili. Definitivno. Tako da ja moram malo u napad i sad me gledaš. Izgubili smo i zbog toga otvaramo ni jedan. Da. A sada ćemo da vidimo da li će Lena pobediti. Naravno, verovatno neće. Dobro, naravno ću se. Nije složno. Dobro, Lena, svi su botovi, tako da može. Da, Lena, svi su botovi. Tako da može. To ne koristiš ovaj heks. Bravo, moraš da... Bravo. Lena, blamiraš se. Blamiraš. Koliko ti ne znaš da igraš. Ovo igraš. Da, ona će ovdje definitivno da izgubi. Oh my god, niste vidjeli kolike sreće je ona imala. Ne. I ona će ladno da pređe ovo. Pređe, ne znam kako da dođe do cilja. Ne smije ovaj da me pobedi, alo. Ni neće, smotam je. Idemo! GG! Evo ga! Pobedila je. Bravo. Pobedila na kraju. Na kraju je pobedila. Imala je toliko sreće. Toliko sreće imala. I ja, nažalost, vrtim boks. Naravno, ja sad kaznim. Foxy. Neću se nervirati. Neću, da. To. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. I vidimo se u sljedećoj. Ćao.